Vaznesenje gospodnje ili Spasovdan, kako je u narodu poznat ovaj praznik, dan je kada se Isus Hrist vazneo na nebo nakon što je završio svoju zemaljsku misiju. Ovom činu, koji se dogodio na Maslinovoj gori kod Jerusalima, prisustvovali su i Hristovi apostoli. Povodom ovog praznika, koji je u pravoslavnom kalendaru obeležen crvenim slovom, danas je u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Šidu služeno bogosluženje. Danas pravoslavni vernici obeležavaju praznik Spasovdana, koji u srcima našim ima poseban značaj i posebnu čast nama ljudima ukazuje, jer Gospod naš Isus Hristos, vaskrsnuvši iz mrtvi i projavivši učenicima svojim, kako kaže Sveto Evanđelje i Sveto predanje, najveće tajne Carstva Nebeskoga, utvrdivši ih u veri, pokazavši rane svoje na telu i, kako današnje Evanđelje veli, jeđaše pred njima da bi pokazao da on nije neko priviđenje, niti duh, nego da je kao Bogo čovek vaskrsao iz onoga pustoga i mračnoga groba i na današnji dan Svetoga Spasovdana i Vaznesenja, uznevši se na nebo pred učenicima svojim, ukazao, kako sam rekao, čast ljudskome rodu i čovečjoj prirodi, postavivši ljudsku prirodu sa desne strane Boga i Oca, da vavek u Bogu reči, u Hristu sedi i božanska i čovečanska priroda sa desne strane Boga Oca. Ta čast ukazana nama ljudima, koju, kako kažu sveti oci, ni angeli nemaju, jer oni kruže oko prestola Božijega i slave ime njegovo, ali sedenje sa desne strane Boga i Oca zaista pokazuje šta je Bog učinio iz svoje ljubavi i kakvu Bog u stvari ima poruku za nas ljude, šta je nama pripremljeno, kakva čast i kakvo mesto u Carstvu Božijem. Jer Bog je Bog bića ljubavi, koji ne želi svoju silu i vlast i moć samo za sebe, nego želi ono što ima da podeli sa njemu najmilijim bićem koje je stvorio, a to je čovek, jer čovek upravo kao bogoliko biće stvoren po, kako kaže Sveto pismo, po liku Božijem, ne po telu, nego po duši bogolikoj, posjedujući sve one osobine bića Božijega u malome, jer je čovek mikrokosmos, ona mala iskra Božja koja živi na zemlji, a koja predstavlja veličinu i lepotu Boga koji je svuda prisutan i svemoguć. Neka nas Gospod blagoslovi na ovaj dan Velikoga Spasovdana, neka kroz ovo osvećenje pšenice i klasja koje smo učinili ovdje u našem svetome hramu, blagoslovi naše polja, njive, vinograde, svim ljudima dobre volje, neka podari zdravlja i spasenja Gospodu Bogu našem, neka je slava i hvala u sve vekove. Amen. Na kraju bogosluženja vernicima je podeljena osveštana pšenica. Inače, na Spasovdan se ne radi nikakav težak posao, pošto je veliki praznik koji, prema verovanju, može da spase kuću od nevolje, a decu od bolesti. Od davnina je uvažavan kao prolećni praznik zemljoradnika i stočara. Smatra se veoma srećnim danom kada sve valja započinjati, zato se zove još i Spasovlje.